sa imenjače, znaš li da mi je uskoro rođendan? Šta ti je, pobogu Aleksa? Jao, propali smo, a ona me špita šta mi je, jao. Ma, šta ti je, šta se desilo? Sanjao sam Branka Radičevića i pitao me da li znam kad mu je rođendan. I? Šta i, probudio sam se od straha, dolaze nam gosti, a mi ništa nismo spremili. Jao, prepada nas, Aleksa, jel ti znaš da se prase ne kolja na Božić? Jao, ti sa tvojim izrekama, šta ti to sad znači? To znači da smo mi cele godine bili vredni i da smo spremni da dočekamo 158 godina naše škole. Kako spremni? Treba da pokažemo gostima šta smo radili. To je bar lako, idemo po letopisu, samo sve piše. Znaš li da Branko voli prirodu, ptice, cveće? Pa? Pa, idemo u naše lepo dvorište, da uživamo u pripremi. Idemo. A gde su sad ptice? Pa prilili, to neće da nas omete u snimanju našeg filma. Sad možemo da krenemo. Naš školski život obilo je različitim aktivnostima. Jedno od prvih bio je dan pešačenja. Pešačili smo zajedno učenici, roditelji, nastavnici. Naučili smo ponešto o našim lepim selima, Melnici i Stamnici. A pešačeći smo obeležili dan kulturne baštine, upoznajući se sa našim kulturnim nasljeđem. Ah, ta dečja nedelja, uvek je dočekamo sa velikom radošću. Teško je odoleti njenim čarima, za svakoga po nešto. Sportske aktivnosti, izložbe, maskimbali, fotokonkursi. Radio je i bioskop u školi. Ukršavali smo školsko dvorište, obukli drveće da mu ne bude hladno. Uvek nas obraduju tematski dani. Možeš da budeš kreativan i da istražuješ do mile volje. Budeš pravi preduzetnik, crtaš, pišeš, recituješ, glumiš, slušaš muziku, gledaš filmove. A boga mi možeš i da se zasladiš. Ove godine uživali smo u otkrivanju jezičkih tajni, kulture različitih zemalja, naše istorije, vere i tradicije, obeležavajući Evropski dan jezika, dane frankofonije, Svetog Savu i Uskrs. Brate, za mene su ogljen časovi vrh. Zamisli, učiš Kulonov zakon igrajući stoni tenis i osvajaš poene znanja. Moj kosmos što se tiče znanja iz fizike je pun crnih rupa, ali shvatio sam da fizika može da bude baš cool. Sam baš uživala u izvodbi ručnih radova koje je proistekla iz proučavanja narodnih poslaničkih pesama. Zahvaljujući etnologu Požarevačkog muzeja Danici Đokić, naučili smo šta je posao etnologa i koliko je važno poznavati i sačuvati naše kulturno nasljeđe. Izložba nas je podstakla da napravimo film i tako trajno sačuvamo ove lepe trenutke. Briga o životnoj sredini čini deo našeg svakodnevnog školskog života. Zahvalnost prirodi odali smo obeležavajući dan planete Zemlje. Mi obožavamo ekskurzije. Odlična prilika da saznaš nešto novo, upoznaš svoju zemlju, da se družiš, a možda i zaljubiš i za nekim glavu izgubiš, kao na primjer naš drug Aleksa. Ali to je nalik našem dragom pesniku Branku, pravi romantičan, da mu ne zameramo. Čovek treba da se usavršava celog života. Naši nastavnici pohađaju razne seminare, kako bi nam obezbedili kvalitetnu i zanimljivu nastavu, a školski život učinili prijatnim i bezbednim. Naši učenici 5. razreda učestvovali su na online takmičenju e-prirodnjaci. Saradnja sa roditeljima, mesnom zajednicom, opštinom, javnim institucijama je od velike važnosti za obezbeđivanje kvalitetnog nastavnog procesa. Od sredstava određeni su zvučni karaoke sistem, jedna bela tabla, 100 za stoni tenis, 25 računara sa monitorima i tastaturom, 2 štampača, 4 prozora, uređen je toalet, postavljene su pločice na ulaznom delu školskog hodnika. Urađen je teren za rukomet sa multifunkcionalnom podlogom. Zahvaljujući porodici Mihajlović iz Melnice, ženska katolička škola iz Švajcarske, donirala je 46 klupa i 53 stolice.
Donacijom princeze Katarine opremljene su policama, stolovima, računarima, biblioteki, umelnici i stavnici. Ministarstvo prosvete i tehnološkog razvoja doniralo je sredstva za nabavku knjiga za biblioteku. Trudili smo se da vam predstavimo delić našeg školskog života. Jako nam je važno svačije mišljenje, savet, topla reč. Jedan naš učenik je na pitanje šta misli o našoj školi rekao da je ona najbolja, jer je u njoj svako dete srećno.